uspijam da razaznam koja su lica stvarna, koja je samo odraz traume i koja mi melje mozak. Ne treba ti ovo, Lazare. Ovdje nećeš pronaći ništa dobro. Meni stvarno nije jasno odakle nama Srbima pare za kafanu. Pobeći ne možeš, a povratka ne. To je ludost, Jovane, sine! Niko se ne sjeća heroja, ni grobove svojih ljudi ne obilaze. Šta pričaš, majko? Šta slučiš? Neću da moj Jovan bude heroj! Neću! I ne samo on. I Nemanja. I Mladen. I Petar. I Dušan. I Zoran. I Miloš. I Jovan. I Stefan, i Dragan, i Obdor. Izvini, Rode, preterao sam. Izgubili ste svaki rat u koji ste ušli, pičkava, materna, nesposobna. I vama i onim koji vas je vodio. Pa tvoj sin, Lazare, tvoj Jovan, on je sada heroj. Jovane, sine! Nemoj, sine! Ne idi od majke! Nema tamo ni slave, ni časti, sreća moja, ni ponosa, ni heroja. Samo smrt i jad, samo kosti, blato i usta puna krvi, Jovane! Pa reci nešto! Reci nešto, molim te. Napolje! Isela napolje! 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 Žena u crno, idi napolje! Napolje! Ne brini, tata. Zajedno ćemo. Polako. Ne dam te, Tajo. Ne dam te.